Istraživanje koje je rađeno povodom Svetskog dana borbe protiv pušenja pokazalo je da mladi u Srbiji puše čak pola pakle dnevno, a prvu cigaretu zapale pre 13. godine. Ne mogu vam tačno odgovoriti na to pitanje koliko je dece pušača u Srbiji. S jedne strane možemo reći da država ulaže napor da se taj problem pušenja smanji, s jedne strane povećava se i cena paklice cigareta i to utiče na smanjenje broja pušača. S druge strane, kampanja postoji isto tako da se ukaže na štetnost cigareta i pušenja. Dakle, država s te strane radi taj posao. S druge strane, u našem narodu je sasvim normalno, uobičajeno da se puši. Istina, kad sam ja bio mali, davno je bilo, u prošlom veku, mnogo manje žena je bilo pušača. Vremenom broj žena se povećavao, tako da danas mislim da ne postoji razlika u broju pušača žena i muškaraca. Deca uče po modelu ponašanja odraslih, pre svega u porodici, tako da mnogo dece jednostavno izlazi iz porodica, kuće gde su pušači. Naravno, nije pravilo, bude i drugačije, da deca jednostavno zbog raznih drugih uticaja prihvate taj stil života, iako možda roditelji i okruženje nisu pušači. Puši, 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 bez filtera, iz filterom, puši cijela nacija, bez garancija. Projekat Pušenje više nije u modi pokrenuto je zarad prevencije ove zavisnosti kod mladih. Njegov zastupnik je Zoran Mirjanić, a u pomoć mu pristižu i učenici srednjih škola. Pa jednostavno da bi bili prihvaćeni u društvu, većina vršnjaka puši i da bi bili popularni, vataju se cigarete i počinju da puše. Razgovarali smo i sa pušačima i sa nepušačima koji su u projektu. Da li se prva cigareta zapali da bismo bili prihvaćeni u društvu, objašnjava član projekta Pušenje više nije u modi. Pa naravno da imam družen sa drugarima koji dosta puše, ali jednostavno to oni rade za sebe. Ja neću da pušim, ja se bavim sportom i to nije moje, ja to ne volim da radim. Smatram ih dobrim drugarima i volim ih, ali jednostavno oni to rade za sebe, oni šteti sebe, ja im pokazujem da to ne rade, ali jednostavno nema baš neki utjecaj. Zanimljivost kada se govori o mladim pušačima počiva na činjenici da oni najvećim delom dolaze iz finansijski ugroženih porodica, što je, složit ćete se, u suprotnosti sa očekivanim. Ako gledamo statistiku, najveći broj dece pušača dolazi iz porodica koje su već pušači. To je prvi deo priče. Međutim, nastavak je veoma zanimljiv. To sam imao prilike da vidim u raznim mestima, jer sam ovaj program sprovodio i od Sandžaka pa evo i do Vojvodine i video sam da je veoma veliki broj pušača i dece i odraslih u porodicama koje su slabijeg materijalnog stanja, a isto tako gde je i nivo obrazovanja niži. Što je jedan faktor koji je veoma značajan. Povlači razna druga pitanja. Kako je moguće da oni koji imaju manje novaca zapravo toliko ulažu u cigarete, šta im ostaje na kraju meseca. S druge strane, i kod nas u našem društvu i svuda po svetu prodaju se skupe cigarete, veoma skupe, puše se i onda to može biti i slika nekog prestiža, evo ja imam, mogu, ja sam neko i nešto. Tako da ima raznih faktora koji utiču na to. Sa koliko godina u proseku školarac proba prvu cigaretu? Zavisi od regiona, od mesta. U Novom Pazaru sam radio i imam informaciju, u jednoj školi su mi sama deca rekla da znaju njihovog drugara koji puši od 1. razreda osnovne škole. Već u 5. razredu osnovne škole, po nekoj mojoj proceni, koliko sam uspeo da vidim i čujem od dece, tamo otprilike polovina su već isprobali ili su aktivni pušači. Do kraja 8. razreda malo ko nije pušač. Slika je drugačija u drugim mestima. Bar je ovako bilo u školama gde sam ja bio, nisam bio u svim školama. Ali, recimo, u Sremu situacija je mnogo bolja, tako da u 5. razredu skoro da nema uopšte pušača, ponegde se nađe, ali već od 6. broj je mnogo veći.
Mladi često i razumeju da je ova zavisnost veoma loša, ali i dalje ne ostavljaju cigarete. Učenici srednjih škola pušači objasnili su nam kako zapravo sve ovo počinje. Pa godinu i po dana. Zapalio sam prvi put sa bratom, ne znam, zato što me kao stariji je brat, pa kao da probam sa njim jednu cigaru. I ono kao vuklo me da probam jednu cigaru, posle toga sam kao prestao par godina, što nisam prestao, nisam ni pušio uopšte. I onda sam počeo u osnovnoj školi i u 8. razredu sa društvom kao što i većina počinju. Zapalio sam je baš generalno zbog društva. To je bilo na igralištu i svi smo zajedno skupili pare i svi zajedno smo počeli da pušimo. Pa ja sam probao sam kao i svi koji krenu u srednju školu, ali jednostavno u tom momentu nisam želeo i nisam teo da nastavljam zbog košarke koju sam trenirao i prekinuo se jednostavno. Nisam sutra osjećao potrebu za time. Da se radi o ostavljanju cigareta kao najveću poteškoću, mladi navode okruženje. Šta to ipak najviše pomaže kod prestanka pušenja? Jesu li to flasteri, savjetovališta, tablete ili pak dobra knjiga? Mark Twain je rekao da nema ništa lakše nego ostaviti cigarete. On je to radio nekoliko stotina puta. Dakle, nije pitanje ostaviti, prestati sa pušenjem, nego šta ću posle. Da li ću popustiti pod uticajem prijatelja, navike koja se stvorila dugogodišnjim pušenjem ili već šta god da je u pitanju. Ljudi smo različiti. Neko može reći i hvale se time, evo ja sam rekao, neću više i prestao je da puši. Kažemo, svaka čast, ali ja ne mogu. Neki put nekome može pomoći dobra knjiga. Alan Carr je napisao dobru knjigu na tu temu, ima ljudi koji su pročitali i ostavili cigarete. Neko uzme tablete koje se prodaju u prodavnicama i kaže, pomogli su mi, koje god da su u pitanju. U svemu možemo reći da je svaka priča drugačija, jer smo i mi kao ljudi drugačiji. Ono što je posebno važno jeste imati podršku najbližih, porodice i prijatelja. I kakav god da sam kao ličnost i koliki god da problem imam sa pušenjem, kad imam dobru podršku, onda stvar ima velike izglede da će uspeti. Cigarete su danas luksuz, najjeftinije u Srbiji koštaju oko 200 dinara. Pitali smo srednjoškolce gde nabavljaju novac za kupovinu cigareta. Pa, sad ovih dana već polako zarađujem za njih. Ponekad tražim od roditelja. Pa, zavisi, nekad skupim dužine, nekad podelim sa drugarom i to je to. Kako roditelji reaguju kada pronađu kutiju sa cigaretama u torbi svoga deteta? Strašno, mislim, žele da ja prestanem da pušim zbog toga što je to veoma štetno za moje zdravlje, a ja skoro nijem ni 17 godina. Pa. Reagovali su kao i svaki roditelji, terali su me da prestanem. Moji roditelji nisu pušači. Kampanja Pušenje više nije u modi ozbiljno se odvija u osnovnim i srednjim školama širom Srbije. Zastupnik ovog projekta smatra ovo jednim validnim načinom da mladi shvate da pušenje ne donosi ama baš ništa dobro. Dakle, humanitarna organizacija ADRA radi razne programe. Jedan od tih programa je ovaj edukativni, koji je više, da kažemo, sistemski, nije interventno da radimo kad je negde gori ili da je pitanje nekog projekta koji se finansira sa strane, pa kad nestanu sredstva onda se prekida sa projektom. Ovo pokušavamo da uradimo gde god je moguće svojim sredstvima, tako da smo preuzeli jedan program od primarijusa doktora Petra Borovića od pre nekih 15 godina i uglavnom se radi na dva načina. Uglavnom, kažem, sve zavisi od dogovora sa školama. U osnovnim školama se radi edukacija tako što predavač, recimo, ja dođem u svako odeljenje od 5. do 8. razreda i 4 teme im iznosim. To je veliki posao, ali to je način da deca u više navrata na razne načine čuju priču i da steknu potpuniju sliku kako bi mogli znati šta pušenje stvarno jeste. Drugi deo priče je recimo u srednjim školama gde uglavnom imamo vršnjačku edukaciju, tako da
grupa dece bude izabrana, škola odredi ko će već biti u tom timu i onda tu poslužim da obučim decu, da im da materijal, da se dogovorimo kako će se to iznositi na najbolji način i onda oni to kasnije prenose svojim vršnjacima. Koja je prva asocijacija na pomen reči cigareta? Pa, što se mene tiče, asocira me na uživanje, opuštanje, onako za dobro jutro, s kafu i u društvu. Da. Ništa posebno, samo kao puštanje to. Sport i pušenje oduvek su bile dve suprotstavljene strane, dok je jedno protiv zdravlja, drugo je njegova suprotnost. Nepušač Nemanja oštro stoji iza ove teorije. Pa jednostavno, sport cigarete nikad nisu išle da niti će ići. Dete ulazi u česte frustracije, usporen napredak i ne može da da 100% sebe na svakom treningu. Jednostavno, ne može da se nadiše, ne može da trči i sav taj proces treninga jako usporen. Šta to pušači imaju da poruče nepušačima? Pa dobro, iskreno da kažem, ko još nije počeo da puši, ja bi najviše preporučio da uopšte ne probaju zbog toga što finansijski nije prikladno toliko dobro da se kupuje te cigare i po tome samo to. Zdravlje? Zdravlje, to u svakom slučaju. Ruši se, ne može uopšte da se trenira sa pušenjem. Uopšte kad, na primjer, ja sad odem da odigram fudbal i trčim 1-2 minuta i ne mogu više da mislim kako se zove, bukvalno mi smeta za pluća. Ljudskom mozgu potreban je samo 1 minut da kaže ne cigareti. Možemo li se bar toliko izboriti sami sa sobom? Hajde, bar da pokušamo.